Ja, ljubav, vidi, ovo za novu godinu sve moramo da kupimo. Zavesi cveće, znaš? Šta je ovo? Ja, vidi kako je dobra ova drvena stvarčica ova. Ti, Sanđarka, uvek uvatiš za nešto tako besmisleno, drveno. Kako možeš da kažeš besmisleno? Pa znaš ti da umetnici, čoveče, zanatlije, stare koji to prave, pa to oni prave svoje umetnička dela, oni svu svoju snagu i energiju u to pretoče. Sanđarka, ovo je kačamalj, neki kačamak pravio, neka cicvara, nešto bre, ti isto uvati. Kako ti razumeš? Umetnost. Daj bre. Što daj bre, pa umetnost je subjektivna stvar, koliko sam ti puta objasnila, koliko puta sam ti rekla u životu da moraš da imaš poštovanje prema umetniku, ja. Bardan. Ja. Bardan. Ja, dobar dan. A vidim, sviđa vam se, sviđa vam se, sviđa. Da, da. Njoj se sviđa. Da. A ja ne znam zašto služi. To je od drveta. To je od drveta, znate to. To je drvo. E, to sam ja pravio. S ova svoja tri prsta što sam držao ovako, s ova tri prsta sam delio. Nisam ga farbo, greo to je farbati. To je od moje kolevke. Jedna nogara bila, držala kolevku da se ne prevrne. To sam ja sačuvao od svoje mladosti i napravio. Donao sam ovde, u Beograd, da se napravi, da se proda, da bude korisno. Ovde sam pozadi sa kredom upisao datum kad sam napravio. Teo sam ovde da stavim krstić. Ovde petokraku zbog datuma, kad sam se rodio u vreme režima koje sam ja poštovao. Ne bi vam ja ovo ni prodao nikad! Sram vas bilo, kupujete narodne vrednosti, ni ovu drugu nogaru vam ne dam. Ne dam vam. Sramota jedna. O, Bože, nevjerovatno koliko su lepe su ove stvari. Vidi ovo od keramike, jel da? Zapravo to je od gline. Ovo od gline? Stvarno, pa zar nije ovo od gline? Ne, to je od kamena. To je od kamena? Bože, čujem. Ljubavi, vidi, molim te ovo od bakra, kako je dobro. To je ne rđajući čelik. A šta je ovo, izvinite? To je bronza. Ovo je bronza? I sad ovo ništa, ovo nije od bakra? Ne, ono tamo vam je od bakra. Jao, Bože, vidiš što su slatke ove staklene flašice, ti se sviđa? Zapravo, to je plastika. Dobro, idemo dalje, ajde. Što? Šta, pa neću pričam s nekim ko ne zna o čemu priča uopšte. Ljubavi, dođi. Vidiš da su lepe. Ove posude, vam je ovo za kuhinju? Da. Za salatu? Da, za salat. Jao, što je lepo. Vidi, je da je predivno. A od kog je drveta ovo pravilno? To moram da pitam stolara. Ne znate. Pa misli da ti se to neće slagati u znamištaju trpezariji. Misliš? Upravo si. Potpuno si upravo. Može se napravi sav nameštaj u trpezariji od istog ovog drveta? Naravno, kako da ne. Evo, sad ću ga pozvati, pa se dogovorite vi sa njim. E, paži. Zovite ga, možete. Ljubi, šta misli da vam napravi sve čovek, razumeš? Vidiš da je njihov stolar vrlo neki kvalitetan čovek. Viš kako ovo lepo drvo, onako neobrađeno, to je sad modno. Izvolite. Beži broj. Ovo da se povuče iz prodaje, a ovo ću ja da povučem iz prodaje. Male kuvare, ljubav. Slušaj. Šta? Vidi šta sam našao. Šta si našao? Pa znaš ti šta je ovo, bre? Šta je to? Pa ovo ti je stara srpska slagalica. Stvarno? Samo 1% ljudi u svetu ikada moglo da je rasloži, jer unutra je kocka. Kako ti ovo sve moraš da rasložiš, razumeš i da oslobodiš tu kocku? To je stara, tradicionalna, srednjevekovna srpska slagalica koju niko nikada nije mogao da... Razumeš? 5 sati ti treba, kažu ljudi. 5 sati ti treba samo da je rasložiš, bre. Ona se inače zove slaganije. Razumeš? Hoćeš stvarno? Hoću. Ali pazi. Moraš budeš vrlo koncentrisan. Koncentrisan. To možda potraje po 3-4 sata, razumeš? Tako da vidit ćemo se sad koliko je, znači vidimo se oko 7. Daži, okej. Ljubavi! Ljubavi! Znači nešto komplikovanije, kako je slaganije, čemu pričaš, pošto sad čuo? Dođi vam, uzvati, pokažem nešto. Sad gledaš, čoče Bože? Šta je? Šta je bilo? Pa jesi mi rekao da neće 5 sati da ovo moći da rasloži ovde, da neću da je slušam 5 sati, ona ovo završila za 2 minuta. Nemoguće. Šta nemoguće?
Si mi rekao da je to slaganije srednjevekovno i da to niko ne može. Jes, bilo slaganije. Bilo slaganije. Ljubavi, pa dođi. Bilo slaganije, sad je ništa nije. Jao, Bože, Bože. Vidi ovo. Bože, ma i gleda što liči. Pa ko ovo kupuje? Jah, što grebe. Pa meni je ovo neko kad bi kupio, recimo, poklon, ja bi se tačno naljutila na njega. Ma ne bi pričala s njim ceo život. Aha. Andrija! Znaš kako ti stoji? Ha? Pa kad se njim čim? Pa sad? Otkud ti znaš što ti Ja sam uvek znao, bre. Pa ja sviram i u čengele. Da te pitam, Kad je baš Danke rođendan? U sredu. Pa ne mogu da veram. Što? Pa ja ne mogu da veram, nas je Bog poslao ovde. Što? Našla sam i poklon. Nemoj da me zazvaš. Ali savršen. Hoće da kupiš, molim te. Pa hoću kako Znaš da ja nisam znao šta ću da kupiš. Tačno sam znala, ali garan će da joj se svidi, njen fanzon. Popo te volim, bre, kakva si ti kraljica. Ti si topčina. Ajde, vežbaj. Šta se tebe, mala tiče, moj šaronja kako riče. Izvinite, samo da vas pitam nešto, molim vas. Možete da mi upakujete ovo, onu torbu tamo da mi skinete i trebaju mi jedne najveće 4-6, na primjer, ove opanke što imate? Naravno. A čekajte, sad mi kažete samo još, te čarape, kako se one peru? A pa to se ne pere. Ne, to vi u Beogradu perete. To se istresa. Izađe onda sav gamad i sve to i blato se osuši pa otpadne. A evo, neko opro, ovo bilo 46 i vidi, evo, ali sad je za decu dobro. Evo, ne, na primjer, pa, tako da. Evo, a ovo su prave čarape, ovo kupuju Toplo. Naši, apsolutno na golu kožu može da se nosi. Yes. Ne znoj se noga. To je čuveni princip refleksologije. Stani, čoveče, da kažem. Stani, čekaj. Dakle, kad se izvuku ovako, ima dva komada. Nije važno da li je leva ili je desna. Kad se nazuje na nogu, kad na nju opanak dođe, meni milina dođe. Stani, čekaj da objasnim samo što ima. Za alpiniste, da kažem, mnogo važna stvar, samo kod mene i samo ovde i samo ovakve kupuju alpinisti kad se penju na onaj most, tebere, uću da umrem od tebe, joj. Sviđa ti se, a? Da, da, veoma. Veoma mi se dopada. Majke, na prvi pogled liči na remek delo Fakea i Frenete. Možda deluje trivijalno, ali garantujem da će ovo ostaviti veliki uticaj u savremenoj umetnosti. Jedina mana ovog dela je, po mom mišljenju, nepoštovanje te tanke linije između ironije i ozbiljnosti. Pa Ljubavi, otkud ti sve to znaš? Željko si pametan. Kako ne znam, ja volim slikarstvo, a i pročitao sam dole ispod slike, piše ovo i sve. A, dobro. Makar znaš da čitaš, a? Šta ćeš? Ma da i to neću uskoro moći. Rekao mi je doktor da ću morati da nosim naočare. Otišla mi dioptrija. Otišla ti dioptrija? Da, tako on kaže, otišla ti dioptrija. Ne znam koji ti da doktor tako rekao, kod kog li si ti? Pa komši, ja. Nije komši, onaj automehaničar, bre što sam bio kod njega. Pa on ima one kigle i on gleda. Jo, Bože, koliko je lepa. Prelepa slika, prelepa slika. Božanstveno. Majke mi fenomenalno. Nekako je, gledaš, a izaziva ti emociju. Mm. Odlično, baš odlično. Baš bi nam dobro stajala, majke mi. Misliš? Ozbiljno, ozbiljno. Zato što je gledam sada i razmišljam, znaš gde bi mogli? Gde? U dnevnoj sobi. Iznad fotelje. Iznad fotelje. Da, ja to isto Ali kunem ti se, majke mi, ja to razmišljam, nevjerovatno. Jo, Bože. Ali tačno bi nam tu stalo i fantastično. I boje nekako bi se uklopilo sve. Slušaj, ajde kupimo. Ajde kupimo, nema šta razmišljati. Ma, Andrija, znamo, ne možemo da kupimo čoveče. Pa što je briga, brate, sviđa mi se slika. 800 evra, pa nema veze ljubavi. O, znaš šta je dobra stvar? Što je taj slika koji je ovo slikao tu? Pa šta? Pa možemo sa cenkama, bre. Misliš? A? Mora i on od nečega da živi. A, pazi što radiš. Ne brini ništa, ja ću to, bre, moramo ovo da uzmem. Šta si radio? Dogovorio sam se. Kako? Koji za koliko? Imamo je za 10 evra. Za 10 evra? Kom? Kako je pametan, kako si uspio? Možemo da nosimo odmah? Odmah je nosimo, ja sam je već spakovao. Evo je. To je fotografija ove slike, samo urolana, napravljena kao poster, razumeš? Kupit ćemo ram, izgleda čisto kao i ova slika, a u stvari smo uštedili 790 evra. Si normalno?
izvinjavam, bre. Pa ovo je umetnost, kupio si poster. Pa šta? Još se pitam otkud se on razume. Ti se ne razumeš da si panj. Ti si panj. Pa kakav panj? Kakav panj? Pa sedni na mene, Anđelka. Dođi da sedneš na mene ovde. Jao, čekaj, šta ti je s lice? Šta vidim? Jao, Bože, koliko ti je suva koža, Andrej, pa si normalna, da mažeš ti nešto na to, šta stavljaš na lice? Ništa, stavljam, perem sapunom lice. Sapunom pereš lice? Aha, što? Sapunom pereš lice, pa s kim živiš 7 godina? Pa imam ovaj s kim živiš 7 godina, da li je moguće? Hoćeš sam pustiti da kažem, znači imam ožiljke, vidiš ove, od puberteta. Kakve veze imaju ožiljci sa sapunom? Dođi ovamo, stani tu. Dakle, pozvanit ću ti moju kremu. Dobro. Moraš dobro da se načepaš da nahidriraš to namučeno lice. Ne znam, bi mogu još nešto možda da ti da... Šta radiš to? Pa što radiš to? Što? Šta radiš to, bre? Pa da. Vidi ga! Zvekla načepam! E, pomle, šta sad? Ja ću se ubiti. Što? Ja ću se ubiti. Šta je? Ti si bacio 5000 dinara. Pa šta? Ovo košta 5000 dinara, Anđelka! Ovo košta 8000 dinara, a ti si bacio upravo u kanalizaciju 5! Otkud tebi pare za ove kreme, Anđelka? Pa preši, bre, ovo košta 8000, Anđelka, jer tu uzimaš pare na kamatu. Ti nisi normalno. Uzimaš kreme na kamatu, šta radiš? Pa ti nisi normalno. Ja uzimaš kredit. Ne razumeš vrednost ničeg osim tvojih glupih kompjutera i tvojih glupih automobila. Ajde, beži, bre. Beži da. 3000 evra mesečno baješ na tu tvoju čušu tu. To je 30.000 evra godišnje da bi izgledala 6 meseci mlađe. Molim! Šta moliš? Kako 6 meseci, bre, mlađe? Pa izgledam 9 meseci mlađe, samo da znaš. A izgledala bi godinu dana minimum mlađe da mi daješ para za sve što mi treba. 8000 dinara, ovo. Šta je ovo, margarin? Ma beš, bre, ne diraj mi to! Vrš! Je pa kad dođe ta kriza, go pogledaj ovo, krema za ruke, možeš mi skoliko ovo košta, bar 100 evra, sigurno. Pa ima ovde neki ljumbumbu, šta je ovo, lelele, totalu pareparu, totalu reparo neki, totalu reparo, sigurno jedno, 7-8 iljada, body lodi neki, kare, želebi, bršljan, gelolo, onda levle palmolo, memolo, znači 2000 evra, garantovan ovde ima, ništa, znaš šta će odbore, ja ću fino da uvalim ove stvari, lepo da prodam, da izvučem bar 1000 evra. To su mi novi zvučnici. Znači, 3000 evra mesečno stavlja na lice. To je 30.000 godišnje. Znači, ceo jedan novi automobil njoj upiju podočnjaci. Anđelka! Nije to. Žurda. Nije. Nije mi to. Pa šta radiš, Anđelka? Nešto je čudno, uopšte ne znam šta se dešava, razumeš, nešto je čudno. Šta? Imaš glavu, a? I ovo, možda nije nešto... Imaš sve ti to? Nešto se desilo, shvataš? A, šta? Nisi Kinez, ne brini, šta je? Ne znam šta, ja sebi sve vreme ličim na nekoga, ne mogu da shvatim na koga. Šta ti misliš? Na šta Anđa liči? Pa na što, šta misliš, šta ti se dešava, imaš nešto, vidiš da ti je nešto, ti oko negde od šta? Nešto se promenilo, ne znam šta. Jaoj, slušaj, znaš na koga ličiš? Na koga. Ali neverovatno kolika sličnost. Na koga. Ali vidi, sigurno se, slušaj, znaš na koga ti ličiš, Anđo? Na Anđelku, moju devojku, 7 godina sam s njom, ista, bez sezanja. Koga ja ličim, je? Čekaj, na Brad Pitt. Majke mi! Znaš na koga ličim? Bože, samo da nije to, molim ti se. Samo da nije to. Šta to je? Stara vozačka dozvola, što je to? Znači, samo da nije to i stare vozačke dozvole. To je to. To je to. Ta baksus faca mi se vratila. Da li je moguće da se, kako se to vratilo, Andrej, kako se to menja? Šta da radim? Transplantacija glave, Ljube, nema šta, morat ćeš na to. Majke, rade sad na VMA, ozbiljno, na VMA u rade. Vidi joj sliku, pa ja ti ne bih dao, vidi, pa ja sa ovakvom slikom ti ne bih dao vozačku za čamac, a ne za auto, slušaj. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta traješ, Andrej? Čitala sam da je to stari arapski običaj kojim oni tako iskazuju jednom drugom poverenje.
Dakle, ja tebi verujem. Andrija, bre! Pa prvo peri zube! Što? Arapi ne veruju jednim drugima da jedan popodne, jel? Dovolj ljudima u facu. Kakvih običaja, jel? Anđelka, za mene bi najbolje bilo da me postave na trgu fino i da radim ko fontana. Majko te. O, pivo, pivo. O, Bože, zašto sam pio? Me glava boli. Nikad više, bre, nikad! Hoće li to, moja Anđelka, hoće li više? Pa maksilofacijalni hirurg pre operaciju završi nego što si ti našminkar. Staraj se, vidi. Pa nemoj, pa ti ko da presađuješ trepavice, Anđelka. Izvini, a šta gledaš? Ajde, šta gledaš? Jer kao što primećuješ, zbog tebe grešim, a to će se odužiti naš odlazak, razumeš? Znači svakim sekundom što si duže ovde, mi ostajemo duže u stanu, znači kasnije krećemo, shvataš li to? Imaš još neku duhovitost, možda da dodaš? Pa šta mi gledaš? Ajde, šta je? Ajde, kaži, ajde. Gledam te koliko si lepa. Hvala. A sam ti bila lepa i pre šminkanja? Ajde, Anđelka, više, molim te, kreni. Kreni, ugurala si me u ovo delo, bre, izgledam kao da sam krenuo kod Zaovića na svadbu. Čekaj, samo malo mesta da vidim kako mi je ova haljina, šta misliš? Super. Misliš, a? Odlično sve. Znam, ove šljokice, mislim, ko realno? Ko realno nosi šljokice? Meni se ova haljina sviđa. Dobro, znači preslačem, okej? Evo, majko moj. Evo, šta kažeš ljubavi na ovu crvenu, a? Lepa je, ili da? Odlično. Da. Ali majke je mila baš dobro. Ja, ne mogu vidjeti da mi ispada stomak. Tako uči sve vreme, ovde s ove strane, iz ovog profila. Ljubav, ovo ti stoji fantastično i crvena boja. Stvarno super si, majke je kolutka. Ozbiljno. Dobro, znači neću i nju, okej. Evo ga, ova, šta kažeš, a? Užasna je. Užasna je, loša ti stoji, izgledaš u njoj kao neki džak, pun kupusa, tako znaš, grozno, boja, katastrofa. Šta pričaš, brate, šta ti mi pričaš i nosiš kravatu do pupka? Ovo je odlična haljina, idem u njoj večeras. Super. Bože, gospoda, ne mogu da verujem da kod nje deluje ova obrnuta psihologija, ima žena 30 nešto godina. Bravo, kralju, kako sam ja to provalio? Idemo, Anđo, idemo! Ovo moderno do pupka, šta? Kakva je žurka bila, majko? Ja, mislim da sam popila malo više nego što je treba. Ti si popila malo više? To je malo više za bebu slona, a za tebe je to premnogo. Da, ali da ja nisam popila toliko, sad ne bi bilo ovih nekih ideja na ovih... Nemoj da me trpaš odmah, ne trpaj me, bre! O, šta? Nego ćemo se lepo da napunimo kadicu i polako. Sad ću da dođem samo da se svuče. A šta ja da radim? Čekaj, nemoj se mrdno nigde. Čiga? Ne može, pa ne može. Ne može ovako. Čekaj, moram ovako. Ona... Anđelka! Anđelka! Dođi! Jel moguće, ljudi moji? Jel moguće da...
je žensko ovako šega. Kada je voda provrela, smanji temperaturu tako da vodi budu samo mali mehurići. E, to je to. Šta radiš to? Pravim sandvič. Ne možeš da... Ne može, ljubavi. Ne, nećeš jesti te gluposti više. Ne, ne može. Ne može. Zašto? Zato što ti spremam poširana jaja. Kakve jaja? Poširana. Šta? Od sada ćemo samo takva jaja jesti, jer tako ona, kad se tako spreme, one ne gube nikakva svoja svojstva i to će biti super. Poširana jaja? Tako je. Znači, uzmeš jaje i razbiješ ga u čašu, razumeš, i onda u određenom trenutku kad voda počinje da ključa, ti smanjiš vatru. I evo sad će doći taj moment kada ćemo mi da ubacimo jaje, ovako malo napravimo vrtlog. Evo ga, evo ga, evo ga, smiruje se i 3, 2, 1... Šta bi? Nesta stroj. Pa kako sad će ovo jaje? Šta će, vi udanit ćete se jaje, Anđelka. Pa daj, šta će da mu se desi? Ne znam, to zovemo ranioce pa da ga vade. Jao, bože! A ja stvarno ne znam šta je ovo, bre, u 21. veku, bre, da nema struje, ja u životu nisam. Pa to ti je baksuz, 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 da. Idi, vidi, proveri osiguračave. Da provjeri, kako u mraku, da idem sad da lupetam tamo, ne znam gdje su. Uzmi telefon. Da uzmem telefon? Daj, molim te, broj od osigurača, sad ih nazove da ih pitam ima li neki problem, pa da se osigurač sam vrati. Ajde, molim te, nemoj me zajebati. Ne, ti si čovjek. Evo ga, daj, gledam sam ovdje, ajde mi ovdje stavi oče da... Ne možeš to da jedeš, doši ti struja, neću da jedeš gluposti više. O, ljudi moji, daj mi bar telefon, ođe da pišem, ne pišem. Ne, da pišeš ti s mojim telefonom, jesi ti normalno? Promašit ću u mraku, već se šolje. Nema šanse da mi telefon napuniš nekim bakterijama, bože, sad će... Pa neću da pišem u telefon, Anđelka, nego ću da pišem, već se šolju. A neću. Ljudi moji... Šta je? A nešto mi je ovo ovako slatko i romantično. Anđelko, bre, ne mogu da radim te stvari, bre, kad sam gladan, jesam te rekao 100 puta, bre. Ajde, beži, bre, skloni mi se. Što, bre? Nit mi daš da jedem, ovdje mi šopiraš nekakva jaja i nešto, nestala mi je struja, ne znam gde ću, ne znam ništa, šta sad radim, brate? Stojim ovdje zarobljen u svom stanu, ko idiot. Ma dobro, ako ti toliko to sad sve strašno, možemo da odemo kod moje mame. Ne pada mi na pamet, jesi ti normalno, ne kod tvoje mame. A gdje ću ostati u mraku 21. veka, nego se vraćam kod nje u 19. kod onog zlotvora. Kako mi se pišao? Idem, pišam u mraku, pa kad ti dece bude ispišao, nemoj posle mene da se žališ. Čekaj, evo ja ću da ti držim. Ja ću da ti držim telefon, čekaj. Brate, mili, je li ovo moguće? Ne možeš ušte da dobiješ elektrodistribuciju, ne možeš da dobiješ nikoga tamo da ti se javi. Samo ti onaj automat govori, sačekajte 3 minuta, sačekajte, trebao ti još 3 minuta do operatera, još 3 minuta do... Pa šta radi taj čovek, brevo, sve tri po tri, evo pola sata, ne mogu ga dobijeti. Zato što milion vas trenutno zove istog tog čoveka i on ne može da postigne. Evo, pola, crča ti baterije. Molim? Ejde, bre, puni taj telefon. Pa zašto si to uradio? Pa jesam ti rekao da ne zoveš. Jesam ti rekao da ne zoveš, da čekaš pola sata. Pa nije meni nestala baterija, nego telefonu. Pa ti si vidio da nema nigde struje, znači ceo kvart je u mraku. Ništa ne svetli, i sad zoveš operater i sad niko nema telefon, ni ti, ni ja. Reci mi, Anđelka, nije ti romantično? Nije mi romantično, dosadno mi je, užasno mi je dosadno. Dosadno, a? Ej, dođi. Ej, dođi da ti ja malo raspoložim. Ma veš, ne pada mi na pamet. Ajde, ne mogu reći, neću, znaš da ne volim kad sam neraspoložena da radim te sve. Ajde, mi se ljubimo malo. Neću sa jezikom, ajde, ajde malo. Ajde, pusti me, ajde sedi, molim ti, pusti me. Ušto smo nervozni. Nervozni smo, brate, mili, koliko nema već struje, koliko nema ta struje više. Cirka 17 minuta. Kako 17 minuta? Jer mogu da je... Ni 15, ni 20, Anđelka, mogu 17. Znači, kao godinu dana da nema struje. Eto, toliko to traje. Ne, pa ne može tako. Pa dobro, ajde sad. A sad nije bilo. A što samo levo? A, pa nema samo levo, bre. Pa nije, evo što je. Pa evo, bok. Smirite se, molim, što sam ja, Neša, komšija, žena i deca su mi otputovali, pa sam mislio malo da svratim do vas. Pa, Somino, jedna što nisi zvonio ili nešto, nego sam šunjaš, tako prepade me ovde. Ja. Nemoj tako, komšija, zvonio sam 2 puta. Pa kako ja nisam čuo? Pa, zvonio sam, nema struje, pa nema struje, nema ni zvona. Nije mi dobro. Dobro, ajde, dođu. Nije mi dobro, ja. Dođu. Ja, komšija, preko ima mi djao. Ja. A ti, komšija, dolaziš da se družiš samo kad su elementarne nepogode, ili tako? Kad nestane struje, tsunami. Ja se strašno bojim raka. Kako se prkos ne zaliva, ne razumem? Pa ne zaliva se, ne zaliva. Ja ga nisam zalivao po nedelju dana. Pa zato se i zove prkos, razumeš? Kako je to? Dobroveče.
Ja sam Petar, ovo je moja supruga Milica. Dobro večer, mi smo treća kuća levo odavde. A neka ste i treća i četvrta i peta kuća levo, bre, vi svi ulazite jedne drugima, pa kako se šunjate to tako, bre, ulazite u tuđe kuće, bre, ovo nije normalno, bre, kakav je ovo komšiluk, vi ste s tim, bre, ludi ovde, bre. Tražimo nešu struju, ume da se uspaniči, strašno kad nestane struje. Ma prošli put smo ga tražili nedelju dana, strašno je plašljiv, a mi smo se zabrinuli za njega. Neša struje. Nešo, Nenade. Ajde izađi lepo, ajde nemoj to ljudima da radiš, pa nemoj svaki put ista priča. Dobro večer. Znate kakvi su to problemi s tim, to svaki put nestane. Pa šta mene vas dvoji, šta me vas dvoji tražite? Ajde, molim te, pristoji sada. Šta ste vi moji roditelji? S ljudima, pa ne možeš tako. Nemoj da lažeš. Šta na drvo, sedam dana smo ga skidali. Sedam dana se drvete. A kako tebe zovu, šta lažeš me? Na šovčinu jedan, najveći si lažu u kraju. Nije, majke mi bre. Izvinjavam, stvarno izvinjavam, oni komšija. Ko je Leko, šta ti znaš, ko je Leko? Ajde uradi ovo, kao Mrak, ajde kao Mrak. Šta te tebi da uradim, neću ništa, neću ovde pred ljudima, sva šta ja bi ti mi radim. Znate bilo, sva šta bi ti ja uradio ovde pred ljudima. Dobro, znači, postoje dva vratića u kraju, jel? Da, ne znam koji je bolji, ja razmišljam što da radimo. Pa on svoje u svetlost šalje. U svetlost? Što da. U svetlost? Zato što tamo imaju agregate, kad nestane struje ovako. Dobro, imaju agregate, ali malo vezuju. Izvini, šta radiš? Izvini, šta radiš, molim? Šaljem Morzeovom azbukom elektrodistribuciji u pomoć. Kad ne mogu telefonom da ih dobije, možda ovako vide, pa možda dođe neko da mi pomogne. Dobro, ovo je samo jedna vaspitačica koja je problematična i koja je tako... Vezuje, ali oni su kad su baš nemaju. Evo, bre, deca se sama vezuju po vrtićima, ja to znam, bre, odavno. Ja sam sednom kad sam bio mali zvezo, bio. Dobroveče, ja sam komšinica Maja, četvrta kuća levo. Čula sam glasove, pa sam mislila da se vratim. Kako da ne, Majo, ne da si četvrta, nego da si sedma kuća, pa bi su te primili. Pa kako si, mlata, mlata, mlata. Jesi dobro vidjeti nju? Pa gdje si, ujdi dođe joj. Nešto, meš da tebe vidi, ti tu zaseo, tu i bleji. Ćao, Majo. Ćao, Majo. Pa dobro, šta ti, bre, pomognemo komšinicu, ne bolje, stvarno si, bre. Kako si, majče, Adresko, monti se, skini farmer, skini jaknu slobodno, peri zube, uživaj. Na priču o Vasi Ladačkom. Pam, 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 pam. Ja sam je teko nam odčuo. Jedno devet dana nije. Izlazio iz birtije, kažu da je bio čudna sorta. A, evo ga! Hvala vam, elektromreže! Hvala ti, elektrodistribucijo! Ajmo kući, ajmo kući, ajde, ajde, Neša struje, ajmo svi, ajmo lagan, dosta je bilo, ajde. Ej, ljudi, ljudi, da spemo jedno onako za rastanak, a? Šta ti je, bre, tebe? Anđelka! Ajde, ajde. Znate li priču o Vasi Vladačku? Ladačko. Bam, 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 bam. Sorta.